Mislim, svi ovdje imaju, tu ima sad čitava lepeza interesa, ima interesa ovih koji nemaju nameru da pomogu da Vučić padne s vlasti. Ali možda imaju nameru da ga malo, da mu ono što se kaže, zadamaju kavezi, da mu kažu da je suviše spor, kako se to kaže, u deliverovanju ovih obećanja koje je dao. Tako da tu sad ima hiljade mogućih, da kažem, varijanti koje su u toku, kako će to se završi. Ja nisam veliki optimista, nažalost. Najviše zbog toga što nema to je dovoljno velike širine, što bi onda dalo mogućnost gledano da, mislim, u opoziciji danas postoje razlike koje su suštinske i substancijalne kada je u pitanju politika, oko nekih najvažnijih stvari. I nije dovoljno biti samo protiv režima da bi mogli i da sarađujete na ovim dnevnim stvarima. Da li očekujete od organizatora protesta, od političara koji su organizatori protesta, da podnesu ostavke, da se povuku iz politike ukoliko se nispune zahtevi? Ukoliko se nispune zahtevi? Ukoliko se nispune zahtevi, pa da. Pa ne očekujem. Ovdje niko ne daje ostavke. Pa kao moralni čin da prikažu? Pa ne, ne. Mislim, to je. Pa nisu oni, oni će se izvoditi na narod, kao nema dovoljno naroda, evo mi smo tu bili stavno. Pa koliko naroda treba? Pa ne znam, ali hoću da vam kažem, ne treba to da se očekuje. Zašto? Da će neko da, pa zato što to nije naš kulturni model, ta vrsta odgovornosti. Znate, ja, moji prijatelji... Znate, ako vas neko angažuje kao advokata i taj čovjek, na primjer, nije kriv, a vi izgubite kao advokat slučaj, zar nije logično da će onda vam otkaže punomoći? Pa dobro, to je sad druga stvar. U čemu je ovdje razlika? Tu sad ima i, ovo ima i, neko vas plaća za posao, pa očekuje neki uspeh u tome i zavisi što se dogovori šta vam je advokat. Dobro, i glasanje je vid plaćanje. Ima milion stvari. Ali jedan moj prijatelj koji je izuzetno ovako pametan, a ima smisla i za jednu vrstu, da kažem, cinizma, je komentarista, kaže, kako vi očekujete da opozicija bude demokratska u jednom diktatorskom društvu? Znači, ne možete da očekujete tu vrstu odgovornosti, kao se ako ne uspiju ovi protesti, onda ovi vođe protesta da podnesu ostavke u svim strankama. To se neće desiti. Mislim, možete da ih pitate, ali oni će političari da nađu neki razlog koji će da umanji... Mogu, nego me izbjegavaju kad sam pokrenuo ovu temu. Ne, ali onda kada dođete na vlast sa tom vizurom odgovornosti, onda se ponašate slično kao i ovi danas. Nećete da preuzmete odgovornost ministarsku, recimo, ako se nešto desi teško u vašem resoru, čak i ako niste lično krivi, u tome je stvar, u tome je poenta ministarske odgovornosti, da vi odgovarate kao političar pred nekim suverenim narodom i da je to jedan moralni čin da podnesete ostavku kad nešto što je u vašoj nadležnosti funkcioniše u interesu naroda ili neke većine. Tako da, mislim, neće tu ništa biti, a i ne znamo kako će protesti se završiti. To isto dosta, ja mislim da u početku da je i opozicija bila iznenađena koliko ljudi izlazi na ulice. Ja isto sam mislio, posle prve nedelje sam mislio da će druge nedelje bude manje, druge nedelje je bilo tri put više, onda bi se zadovoljstvo vrlo teško procenjivati da će da bude više ili će bude manje, uglavnom bude onako... U svakom slučaju, narod se lepo odazvao, imaju podršku, ne svih medija, ali imaju podršku medija, imaju podršku građana u svojim zahtevima. Građan je, evo, sad će biti sedmi put kako izlaze na blokade. Znači, imaju sve uslove da im ti zahtevi budu ispunjeni, tako da ako ne budu, mislim da će građani u nekom trenutku krenuti da traži i njihovu odgovornost. Pa dobro sad, evo... Ili bar od onoga koga mogu da... Da. Vidjet ćemo. Ne znam šta još treba. Da, možda bude i tako kao što vi predviđate, ali ne znam, vrlo je važno, ja primećujem, recimo, to vidim na društvenim mrežama, da ima ljudi koji iz čista srca i duše veruju kao da je to, kao da smo mi na korak od toga da Vučić padne s vlasti. Mislim, to bi bilo lepo da je tako. Ali nije, ljudi uopšte nemaju predstavu o tome u koje su razmere snage ovog režima. Bez obzira što se to ljudi nekome čini da to može kao šibica se upali i da izgori.
Znači, ove komparativne logističke prednosti koje oni imaju su ogromne. I oni umeju, pokazali su se ovih 12 godina da su u tehnologiji vlasti i održavanja vlasti dosta uspešni. I neki rejtinzi koji se sad stalno i sve bolje mere ne pokazuju da je došlo do nekog ogromnog urušavanja neke, pre svega Vučićeve popularnosti. Tako da je to, ajde da kažemo, njegove vlasti je najeta neka šteta. Oni su verovatno doživjeli već svoj, da kažem, najviši nivo u tim rejtinzima do kojeg mogu da dođu. Oni su po prirodi stvari, to u jednom trenutku mora krene nazad. Milošević je bio na vlasti 12-13 godina, ako računam onih par godina pre nego što kad je preuzeo vlast u partiji pre više stranačkih izbora 90. Ova vlast DOS-a, takozvanog, je trajala nekih 10 godina. Ova sad traje tu 11. godinu. Znači, to je otprilike, su to neke godine koliko Srbi trpe u zadnjih 30 godina neku vlast. Da će to da pokažu na sledećim izborima. Ja isto mislim da izbori neće budu tako brzo. Mislim da neće biti, ako budu, bit će iduće godine, negde maj, juni, ono kad je vreme za, po zakonu za lokalne izbore. Koji će svi izbori da budu raspisani, i to je pitanje. U svakom slučaju ne možemo očekivati od Vučića da će da vuče poteze koji nama idu u korist. To je sigurno, a opozicija treba da uradi ono što sad nije uradila, ni na jednim izborima na kojima učestvuje od kad je Vučić na vlasti, a to je da bude spremna za te izbore. Nije bila spremna ni za jedne. Moram vas pitam, iako pošteno govoreći, podržavam proteste maksimalno, ko minira proteste? Da li to primećujete? Da li je normalno da predstavnik jedne političke partije, ovo neću ga ni imenovati, koji je prebio svog tasta pred ženom i svoju ženu pred detetom, da se sad redovno dolazi na te proteste. Nemam poznati glumac kog inače obožavam kao glumca i to, ali je napravio to što je napravio. Jeste održao sjajan govor, da govori na takvom skupu, da dolaze komičari isto da drže. Da li je malo, da li su sve te, da li, ne znam, možda, evo, možda ja grešim, nek ostavi ljudi komentar na ovo, da li su ovo možda moje greške ili neko namerno minira. Bukvalno samo još da Mirjana Karanović da dođe na protest, te da objasni kako gurnuti babu ni stepenice, ne znam. Da, pa ima tih... Da li je to slučajno, da li je nerazmišljenje, da li je miniranje, ne znam. Da, ima tih paradoksa, imate potrebe, mislim, sad su ovi Bakarec je otvorio jedan dosta skandalozan način je govorio o glumcima, oni su se osjetili lično ugroženim, sad je to postala isto jedna od važnijih tema, to, da kažem... Samo Srbi na Kosovu nisu tema. Jeste, da, proganjanje glumaca, ali ipak mislim da političke stranke ne treba da se kriju iza bilo koje društvene grupe, pa iza glumaca, mislim, zna se šta je, koja je to profesija, i u čemu su najbolji ti ljudi o kojima govorimo. Naravno da niko ne sme da im preti i da u tom smislu uvek mora da im se pruži kao i bilo kome drugom zaštita. Naravno da i oni nisu i neke sada sve te krave. Ima tu sad grešaka, neke ste vi pomenuli, koji su protivrečni u odnosu na ono što je lajt motiv ovih protesta. A to znači da tu morate da pokažete neku, da kažem, da budete čisti, a ne možete praviti te greške i da očekujete da imate neku ogromnu podršku uprkos tim greškama koje sami pravite. Ali to je do onih koji su organizatori i do onih koji, da kažem, odlučuju kakav će da bude scenografija i režija svakog pojedinačnog skupa. Ja lično u tome ne učestvujem, tako da, kao i običan građanin, saznajem preko medija kakav je plan za svaki narodni protest.